Dobro veče svima, ja sam Kristijan Sporiosu, regionalni lider za Srbiju. Hteo bih sve da vas pozdravim koji ste ovde sada prisutni i da vam čestitam na fenomenalnom radu, znači u ovom mesecu. Posle Beča, gospodin Balint i Nikica su imali fenomenalne evente u Ljubljani i Zagrebu. Jako puno ljudi sve više ulazi, znači, u ovaj posao iz našeg regiona, sve više i lakše se, znači, ono, ova ideja prihvata i to sve nas čini ono veoma srećne, jer ljudi prepoznaju svoju mogućnost u ovom poslu. To su ono jako lepe vesti, znači, iz našeg ono regiona. Dosta ljudi je izgradilo sve bolje i bolje svoj posao, napredovalo u karijeri i to je ono uspeh, znači, svih nas zajedno. Što se tiče nekog dešavanja na inostranom planu, znači, gospodin Baburin, znači, radi i dalje punom snagom, znači, u Indoneziji. Stalno se, znači, pregovaraju različiti projekti, on je u kontaktu sa različitim ljudima iz tog dela. Sada je, znači, ono, bila održana i velika prezentacija na Tajlandu. Svi vi imate, znači, ono, mogućnost da na oficijalnom sajtu i u vašim back office-ima, znači, i pogledate, znači, tu prezentaciju. Jednostavno, znači, ono, radi se na sve strane. Uskoro nekolicina ljudi iz upravnog odbora odlazi u Brazil, znači, na pregovore sa tom vladom i privatnim investitorima u tom području. Tako da se, znači, ono, sva raspoloživa snaga, znači, SkyWay-a širi na različite strane kako bi se, znači, ono, ljudi što više informisali o SkyWay-u i mogućnosti koje ona pruža, kako na poslovnom planu, tako i na poboljšanju, znači, celokupnog života ljudima iz, znači, nekog ekološkog dela i, naravno, znači, ono, transportnog. SkyWay kao kompanija nije znači, ono, kompanija koja je nastala od skoro, već jednostavno ta ideja postoji već duži vremenski period. Ideja gospodina Junickog, znači, da reši, znači, velike probleme čovečanstva i saobraćaja u sadašnjem vremenu, a to su, znači, prevelika zagušenja u većini velikih gradova. To je, postaje sve veći globalni problem i to i izaziva, znači, različite druge, znači, prateće probleme. U prvom redu, znači, gomila saobraćajnih nesreća, nepotrebni gubici života i, naravno, znači, ono, gubitak u vremenu samih ljudi. Možete vi podesiti, znači, kod vas, jačinu, takođe, samim ovim gušenjima i situacijama, recimo, meni je bilo fascinantno kada sam prvi put video ove slike, a posle i videe na YouTube-u. Jednostavno, ja nisam mogao da verujem, ali ovo je neka trenutna realnost ljudi u Indiji. Znači, jednostavno, ljudi moraju, znači, da se prevezu na posao, do svojih bližnji, a ovo su, znači, vozovi koji su ostali, ono, iz vremena Engleza i koji se, ono, sada koriste u neizmjernoj količini, jer je to jedini trenutni način prevoza. Je li sada malo bolje? Da li se sada malo bolje čujemo? Ok.
Skyway koji je nastao kao kompanija 2014. I Skyway Capital zajedno sa njim je mogućnost koju je gospodin Junicki pokrenuo kao način da svoj pronalazak, svoje izume i kompletna HUR tehnologija, kako je on nazvao, odnosno pruge na stubovima, budu rešenje za sve ove probleme. I od malena je on, znači ono, razmišljao o tome kada je dobio, znači, posao gde je imao mogućnost da to pokrene sa grupom, znači ljudi koji su takođe iz njegove oblasti. Ta ideja je počela da se razvija i eto već, znači, 40 godina ona se patentira, planira i gradi. Skyway Capital je baziran na crowdfundingu i crowdinvestingu. Znači, svako može da pogleda na internetu i da vidi, znači, o čemu se tu radi. Jednostavno, ovo je princip koje koriste sve, znači, manje i veće kompanije koje su na samom početku u povoju, jer jednostavno banke ne veruju, znači, novim kompanijama ili mladim preduzetnicima, znači, da im posude, znači, novac, već jednostavno te kompanije ljudi moraju naći, znači, neke druge načine kako će doći do početne investicije. Mnogo bolja mogućnost od pozemljivanja i zaduživanja jeste ovaj princip crowdfundinga i crowdinvestinga, gde, znači, neko ko ima svoju ideju može da uz pomoć ovog sistema i ljudi i malih i velikih akcionara iz celog sveta da, znači, ovu svoju ideju, znači, razvije i da ponudi tržištu. To je iskoristio i Skyway i zbog toga je, znači, on ponudio, znači, ljudima da budu, znači, suosnivači ove kompanije. Znači, mi sada kupujemo akcije, osnivačke akcije ove kompanije koje se, znači, koriste, to jest novac koji se dobija prodajom ovih akcija se koristi u izgradnji tehno-eko parkova, finansiranju, znači, plata ljudi koji rade u Skywayu i za samu promociju Skywaya na različitim sajmovima. I to se pokazao kao jako dobar način i mi smo sada trenutno u 10. fazi od 15 planiranih faza razvoja, odnosno preostalo je još nekih 120 miliona akcija koje su potrebne, znači, da se prodaju kako bi se finansijska konstrukcija zatvorila i Skyway će onda, znači, izaći na londonsku i tokijsku berzu. I tada će ove akcije biti, znači, u mogućnosti da se sa njima trguje. Što se tiče nekog poređenja same tehnologije Skywaya sa trenutnim stanjem u našem saobraćaju, znači, sve više se znači, širi korišćenje različitih klasičnih ili modernih železnica. Znači, ali one ne daju potpuno rešenje ovim problemima. Jednostavno, u neku ruku prave veći problem od samog rešenja, zato što je sama tehnologija klasičnih železnica zastarela. Većina od njih zahtevaju renoviranje i svakodnevno se, znači, ono, mogu videti vesti, znači, gde je došlo do nekih saobraćajnih nezgoda, da je neki voz izleteo s šina ili, recimo, da je zbog neobezbeđenosti pužnih prelaza, da je došlo do sudara sa vozom ili nekim motornim vozilom ili nekih ljudskih žrtava. Dok, recimo, moderne železnice, koje su sada, ono, jako aktualne u Kini i Japanu, su veoma komplikovane
za izgradnju, a i prvenstveno, znači, mnogo bitnija stvar, finansijski jako, znači, ono puno koštaju. Recimo, kilometar moderne pruge u Kini je u rangu nekih 30 do 40 miliona dolara, dok u Japanu to dostiže i cifru preko 120 miliona dolara po kilometru, dok recimo izgradnja metroa, koja je takođe tehnički zahtevna, je u rangu nekih 80 miliona dolara po kilometru. I takve, znači, železnice zahtevaju konstantno, znači, konstantan remont i popravljanje, dok prema rečima gospodina Junickog to nije slučaj sa Skyway-om. Jednostavno, on smatra, znači, da će biti jako malo potrebno, znači, koristiti neku, znači, tehniku da se renoviraju, znači, i rešavaju različiti problemi. Takođe, ono čime se on najviše diči, a čime ne mogu da se pohvale drugi principi transporta, jeste da, znači, pored ekološke strane, Skyway način transporta će imati najmanji, gotovo nikakav procenat smrtnosti. Takođe, različita motorna vozila sa unutrašnjim sagorevanjem proizvode veliku količinu dima, čađi, smoga, koje vrlo loše utiču na zdravlje ljudi, i sve više se budi svest ljudi, znači, da se okrenu zdravijoj sredini, očuvanju životne sredine i mogućnost, znači, iskorišćenja obnovljivih izvora energije. Tako da sve veće autokompanije, znači, gledaju potencijalne mogućnosti u drugim izvorima energije, tipa vodoniku, električnoj struji ili solarnoj energiji. A šta je, znači, slučaj sa nama? Znači, mi sa ovim startujemo. Znači, mi smo u toj prednosti, znači, da se držimo neke zelene strane, i kao što sam slogan Skyway-a glasi: gradi Skyway i spasi planetu, zastupamo na tome, znači, da se gram fosilnog goriva neće iskoristiti u našem načinu transporta. Takođe, veliki broj ljudi zahteva, znači, pogotovo u prvom redu u državi Indiji, znači, koja je jedna od naših najvećih tržišta, i država koja u prvom redu želi veliki broj svog stanovništva, znači, preseliti u ove čiste sredine i linearne pametne gradove. Tako da će ova država biti jedna od najvećih poručilaca i izgraditelja, znači, ove tehnologije, koja ne uključuje samo transport ljudi i materijala, već jednostavno kompletnu infrastrukturu, znači, od transporta do linearnih gradova. Kao što sam rekao, znači, Skyway je baziran na crowd investingu i crowdfundingu. Znači, ljudi iz celog sveta, znači, imaju tu mogućnost da budu deo ovog fantastičnog projekta, i da svojim, znači, investiranjem potpomognu razvoj ovog projekta, a za uzvrat, znači, će dobiti akcije ove kompanije, sada, znači, ovih osnivačkih, a kasnije će, znači, ljudi biti u mogućnosti da kupuju akcije i ciljanih projekata. Skyway jeste nova generacija transporta. Znači, to nije, znači, samo neko vozilo ili grupa vozila, već jednostavno kompletna infrastruktura koja se razvijala već 40 godina unazad.
kada se Skyway predstavio, znači ono svetu, i odlučio da radi sa celim svetom, u Engleskoj je Londonski sud procenio vrednost ove intelektualne svojine gospodina Junickog, znači baziranih na monografijama, patentima, nacrtima. Znači, procenjena ta intelektualna svojina je bila u vrednosti od nekih 400 milijardi dolara. Sada je ta vrednost daleko veća, jer sada mi imamo, znači, ono Techno Eco Park koji tada nije postojao. Potpisano je dosta ciljanih projekata i kompanija se svakog dana sve više razvija. Tako da je sada njena vrednost daleko, daleko veća. Ono što bih isto tako voleo da naglasim jeste da je ova tehnologija stvarno jedinstvena. Ljudi sada recimo, evo ja mogu reći za Srbiju, ljudi iz Beograda su čuli za vest o gondoli na Kalemegdanu. Znači, to je neki tip žičare, kao recimo na planinama i skijaškim centrima. Ali one možda samo nalikuju Skywayu, ali nisu ni blizu tome, jer Skyway je tehnologija koja može da funkcioniše sama za sebe. Znači, jednostavno, vozila imaju sopstvena napajanja i sopstvene pokretače, dok to nije slučaj sa gondolama i žičarama. Anatolij Junicki je jedan poznati ruski naučnik, veoma priznata ličnost i veliki ono pronalazač. On je prvi čovek Skyway korporacije, lider u dva projekta Ujedinjenih nacija, vlasnik preko 140 patenata, od kojih preko 100 je implementirano u ovu tehnologiju. I ja smatram, znači, da kako se Skyway bude razvijao i ljudi će sve više i više ono čuti za njega, tako da siguran sam da u kasnijem periodu on će biti nominovan za mnogo veće ono nagrade koje je primio do sada. Takođe, zajedno sa njim i sam Skyway se razvija, znači počeo od 2001. do 2009. kada je on krenuo da testira, znači, ovu HUR tehnologiju u okolini Rusije. Pa evo, do sad, znači, ono, dobijene su ono različite ono nagrade iz različitih zemalja, diplome za različita ova dostignuća. U prvom redu, tu imamo, znači, treću zlatnu kočiju kao priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Zatim, jako bitna stvar, a to je sertifikat 9001, znači, koji je dobijen i čime su otvorena vrata svetu prema ovoj tehnologiji, jer jednostavno sa njime sada ljudi slobodno, znači, ono, mogu da koriste ova vozila za sopstveni prevoz. Takođe, tu su još gomile drugih, znači, diploma iz ovih oblasti. Ono što je jako bitno, radi se na zaštiti ovih patenata. U prvom redu tu je Kina, Japan i Belorusija. Gospodin Junicki je rekao da ove države i odnosno ovi ljudi, znači, mogu da fizički iskopiraju neko naše vozilo, ali ne mogu kompletnu tehnologiju, softver, jer ipak, znači, ova naša tehnologija se razvija ono već izuzetno dugo. Tako da sa te strane ono možemo biti sigurni što se toga tiče. Znači, kao što se rekao, znači, Belorusija, Japan, Kina, Australija, znači, sad zadnji dobijen sertifikat je i od strane Ruske Federacije. To je isto jako bitno. Takođe, Skyway je priključen Beloruskoj privredne komori i svrstan je u 200, znači, najkvalitetnijih kompanija u ovoj zemlji.
Ono što je jako bitno jeste sama tehnologija Skyway-a koja je vrhunska, sa jedne strane znači vrlo precizna, a sa druge strane vrlo jednostavna. Zašto? Zato što eto, imao sam prilike da razgovaram sa različitim inženjerima, znači kojima sam ono predstavio znači ovu tehnologiju i jedini ono komentar je bio ovo je vrlo jednostavno, vrlo primenljivo, a s druge strane vrlo dugotrajno. I oni su potpuno u pravu. Zašto? Zato što eto imamo znači presek jednog tipa pruge gde se može videti znači čelična glava, telo ispunjeno betonom i gumom sa 260 čeličnih sajli koje daju elastičnost i dugotrajnost, a u donjem delu se nalaze znači cevi za optički kabel za internet i sa blockchain tehnologijom i za napajanje ovih vozila. Takođe imamo elektromotore i točkove u isto vreme, što predstavljaju znači, jedno revolucionarno rešenje. Ovo je Junitski primenio znači, ne samo u ovoj tehnologiji, već jednostavno i dok je radio u svemirskom programu, jer ruski roveri za ove svemirske ekspedicije se pokreću na ovaj način, jer ovde je jako mali gubitak energije, nema prenosa, a ne zahteva se, znači, ne zahtevaju neku veliku težinu, što je stvarno fenomenalno. Neko poređenje, recimo, s druge strane, u ekološkom smislu, motorno vozilo na dužini od nekih 100 km sa tri putnika pri brzini od 150 km na čas potrošilo bi nekih 3,5 dl goriva, fosilnog goriva, dok znači, u slučaju znači, Skyway-a to uopšte nije potrebno. Ovde se vidi vrlo jednostavna znači, izgradnja nosača za pruge. Znači, tu dolazi znači, mašina koja izbuši dve rupe 9 metara u dubinu, armirani beton i vrlo jednostavno se znači, ovo postavlja. To je jako bitno znači, za gradove koji su već ovako znači, zagušeni sa svojim problemima. Kada se pokrene znači, ono reparacija nekog puta ili izgradnja nečega u okolini, nekih puteva, to povećava znači, ono sam problem i problem čini mnogo većim. U slučaju Skyway-a to nije slučaj, jer kao što sam rekao, znači, ovo se vrlo brzo postavlja i nisu potrebne znači, gradilišta i blokiranje znači, određenih ulica. Ono što je jako bitno, znači da se sva ova vozila testiraju u vazdušnom tunelu. Ranije kada je se krenula ova industrija automobila i njen razvoj, aerodinamika nije bila toliko ono bitna i toliko značajna, jer su se vozila tada kretala do nekih 60 km na čas i bilo je potrebno nekih 30% energije znači da se utroši kako bi se savladao otpor vazduha. Sada je situacija mnogo drugačija. Znači, sada vozila koja idu i do 300 km na čas, potrebno je da utroše nekih 90% snage znači, da bi savladali znači, otpor vazduha. Oni koji prate Formulu 1 kao i ja, znaju da iz godine u godinu, znači, se stvari različiti ono sistemi kako bi se poboljšala aerodinamika ovih vozila znači i povećala njihova brzina. Ono što može da bude isto jako interesantno znači pošto je znači reč o CuRe tehnologiji pruge na stubovima znači vozila se nalaze na visini. To je jako bitno i to čini naša
vozila, znači stvarno dobrim i jedinstvenim. Jer recimo vozilo koje se nalazi, kreće po zemlji, ono znači ima od udara vetra pozadinsko, znači vrtložno kretanje, znači koje ga usporava. Tako da recimo vozila najbolje aerodinamike imaju indeks 0,2, dok recimo prosječna ova vozila se kreću od 0,2 do 0,25 do 0,3 indeks, a naša vozila imaju indeks 0,05, što je izuzetno malo i zbog samog izgleda te vodoravne suze nema znači tog vrtložnog kretanja i otpor je znači izuzetno mali. Postoje nekoliko tipova vozila. Znači imamo vozila za gradski prevoz, za transport materijala i za velike brzine. Velike brzine su vozila koje će po meni biti ono najtraženija, jer ona rešavaju znači ono najveće ono probleme. Vozila koja se kreću znači brzinom aviona do nekih 500 km na čas sa nekih 500 putnika i na razdaljini od 10.000 km će rešiti problem ljudi znači koji žive znači u jednom gradu, a udaljeni su od posla u drugom gradu nekih 200-300 km, znači jednostavno neće morati da se presele u drugi grad zbog posla, već jednostavno sa Unispeedom za nekih sat, dva će biti u drugom gradu. Takođe, problem znači, koji imaju gradove sa zagušenjem mogu se rešiti preko Unibasa i Unibajka koji se kreću 150 km na čas i imaju znači, ono, mogućnost od 2 do 8 putnika za Unibajk i od 7 do 168 osoba za Unibus i transportna vozila znači za prevoz znači šljunkovitog materijala, tečnog materijala i europaleta isto se kreću znači 150 km na čas neograničena razdaljina preko 200 miliona tona godišnje mogu da prenesu. Nezavisni su od vremenskih uslova sva ova vozila i znači ono vrlo bezbedna i ekološka. Kao što smo rekli, znači Skyway prati znači ekološku stranu, znači ova vozila se kreću na obnovljive izvore energije, tako da gde god se bude implementirao ovaj način transporta, ljudima, gradovima, državama će se ponuditi mogućnost znači napajanja ovih vozila preko solarnih i vetroelektrana. Na jednom stubu može da se postavi dva solarna panela i četiri vetroelektrane. Evo ovako to izgleda znači u Tehno Eko Parku. Kao što sam već rekao, znači Skyway je stvarno ono rešenje u kompletnom smislu znači za probleme čovečanstva u saobraćaju sada. I recimo ova vozila znači ne mogu da se sudare sa drugim motornim vozilima, sa životinjama, što je recimo bilo jako bitno i Australijanci su sebi našli spas u ovoj tehnologiji sa svojim problemima vezanim za kengure i kuniće. Jer jedno je to vozilo ide znači jednom prugom, drugo ide drugom u suprotnom smeru, čak ako je potrebno, znači na toj trasi je velik promet ljudi i koji zahteva znači veći broj ovih vozila, sistem je tako osmišljen da jednostavno vozila i na istoj pruzi ne mogu doći znači bliže jedno drugom, bliže od 2 metra. Takođe, ova vozila su sigurna znači od vremenskih nepogoda, što nije slučaj sa klasičnom ili modernom železnicom. Znači oni mogu da izdrže
udare velikih vetrova, tornada, orkana, talasa, tsunamija, čak i ovaj, imamo podatak, znači što se tiče zemljotresa, do čak 9,8 Richtera ovaj, na skali. Ovdje imamo i nekoliko znači, izvedenica za juni bike, znači recimo to je jako dobro ono rješenje za parkove, rezervate, safari varijante, recimo to za ovaj način prevoza su se ljudi iz Afrike veoma zainteresovali jer oni znači, na tim svojim turama neki put imaju problema sa divljim životinjama i nepreglednosti znači, ono, terena, tako da su oni jako zainteresovani za ovaj način prevoza. Ovdje možemo vidjeti znači, neke tipove autobuskih stanica, to jest stanica za ovaj prevoz. Znači, moderno, veoma lepo izgledaju, po meni ono, oni će promijeniti izgled ovaj, u nekim gradovima i učiniti ih još lepšim. Znači, bit će tu pokretnih stepenica, liftova, na jednom spratu cirkulišu ovaj, unibike i unibus vozila, a na drugom spratu ovaj, će se kretati znači, ono, Unispeed ka nekom drugom gradu. Ovo je oblik znači, stanice koje će biti u projektu za ovaj, Emirate. Ovdje možemo vidjeti znači, izvedenicu transporta za euro palete. Znači, jednostavno viljuškar znači, ubaci ove palete unutar skladišta i onda znači, ovim vozilima se znači, ove palete ovaj, distribuiraju znači, na potrebnu destinaciju. Također jako dobro rješenje za ovaj, fabrike i dobijanje znači, na brz i lak način sirovina koje su njima potrebne s jedne strane, a s druge strane znači, dalja ovaj, distribucija gotovih proizvoda ovaj, u različite zemlje. Znači jednostavno ovaj način transporta, teretni način transporta može se znači, implementirati u sastav neke ovaj, fabrike i veoma, veoma dobro iskoristiti. Ovdje možete vidjeti znači, kako izgleda ovaj, izvedenice na tipu prenosa ovaj, različitih sirovina. Recimo u Indoneziji je ovaj projekat veoma dobro prihvaćen jer će se ovaj, s pomoć njega na ovaj način ljudi snabdevati potrebnom hranom i vodom, a s druge strane će odatle da se distribuiraju znači, ono, sirovine i, ovaj, ili gotovi proizvodi. Također, rješenje ovaj, prevoza ljudi i materijala u nepristupačnim oblastima, znači iznad ovaj, nekih reka, kanjona, znači, gdje može da se vidi znači, potpuna iskorištljivost znači, ove pruge. Unispeed vozila će se kretati ovaj, iznad, a znači, dole znači, može da se kombinuje znači, unibus ili neka ovaj, transportna jedinica. Ovdje imamo izvedenice ovaj, isto za nekoliko tipova ovaj, vozila. Gore imamo znači, sliku unibusa za 25 osoba. Ovo vozilo znači, ono će biti isto iskorišteno u projektu Abu Dhabi Dubai. Dole levo imamo znači, Unicar za 48 osoba. Ovo smo slikali kada smo bili u Tehnoeko parku u Minsku. Ono je jako interesantno zato što postoji ovaj prostor i za invalidska kolica. To je gradsko vozilo. A ova dole desno je čuvena slika sa prvog testiranja Uni bajka u Tehnoeko parku. I kada je ova slika otišla viralno, preko 100 delegacija na nivou ministra transporta, gradonačelnici i predsjednici su znači, obišli ovaj Tehnoeko park i nakon toga su se uverili znači, u funkcionalnost i kvalitet znači, ove tehnologije, što je dovelo i do potpisivanja znači, različitih projekata poslije toga. Ovo je meni jako draga
slika gde se može videti znači da ova tehnologija uopšte ne remeti celokupni doživljaj ljudi koji će se voziti njime, a s druge strane znači ne remeti sklad i samu prirodu. Mi eto volimo da kažemo znači ovde bukvalno vozilo neće udariti ni jednu žabu ili još bitnije neće neka divlja životinja nastradati za razliku od slučaja koji je sada. Čak i toliko su išli u krajnost što je meni jako bitno jer sam se ranije bavio ornitologijom. Sama visina ovih stubova će se postavljati na takvim visinama da imaju što manji udar sa pticama koje se hrane na različitim visinama. Jako dobro rešenje problema dugog zadržavanja preko okeanskih transportnih brodova u lukama jeste izgradnja ovih veštačkih luka. One mogu za neki 2 do 3 meseca da se izgrade i da ono budu potpuno funkcionalne, tako da recimo brod koji dođe u ovu luku za nekih 24 sata uz pomoć Uni Traka i Uni Kara može da se istovari i natovari i da nastavi svoje putovanje i transport, što će ono u mnogome znači ono uštediti cenu transporta. Ovde može da se vidi znači poređenje Skyway-a sa modernom železnicom, klasičnom železnicom i drugim vidovima transporta, gde se vidi znači da je recimo koštanje izgradnje ovakve tehnologije duplo manje od koštanja klasične železnice, a u poređenju sa nekom modernom kineskom ili japanskom železnicom baziranom na magnetnom polju, to nema ni, znači ono ni blizu nekom komentaru, jer je ono razlika potpuno očigledna. Isto važi i za reparaciju i rešavanje tehničkih ono problema, zatim zagađivanje i mogućnost znači saobraćajnih nesreća. Znači Skyway je u svim kategorijama na najnižem nivou, znači ono predstavlja znači mnogo veliku ono konkurenciju ostalim vidovima transporta i to će se ono sve više osjećati u daljem periodu. Kako se znači projekti budu ono izgrađivali i naravno primenjivali znači ono u svakodnevnom životu. Sama tehnologija Skyway-a može da se ono na jedan veoma jednostavan način ono prikaže jeste samo da se prisetimo znači ono telefona na brojčaniku i sa kablom znači ljudi nisu znači ono u tom vremenu verovali da će ona imati mogućnost da razgovaraju znači ono na daljinu. Tako isto sada imaju priliku da bukvalno u svakom momentu znači svoj biznis grade znači na bilo kom delu planete i bilo kom trenutku jer im ovi pametni telefoni to omogućavaju jer ono predstavljaju male računare u ruci. Takav je i znači odnos ono poređenja transporta nekada a kakav će ono biti sada i u budućnosti ono imaćemo priliku znači da zajedno sa Skyway-om to doživimo. Skyway se znači prvi put predstavio svetu na Inotrans sajmu u Berlinu. To je čuveni transportni sajam gde kompanije izuzetno teško mogu da dobiju mogućnost da se prikažu, što i nama puno znači, jer
kompanija da bi uopšte imala priliku da predstavi sebe na takvom sajmu, mora da prođe vrlo rigoroznu ono, kontrolu. Mi smo to uspeli, a čak šta više, znači, sada smo postali i obavezni prisutni na svim narednim Inotrans sajmovima. I eto, pozvao bi znači ono svakog znači ko je u mogućnosti da obavezno ode tamo i da pogleda znači ono šta se na njemu dešava. Ono što je jako bilo bitno tada kada su se prikazali svetu jeste da smo mi jedini imali znači ono kompletno rešenje za jedno vozilo. Znači ostale kompanije su imale novi model nekih sedišta, motora, Wi-Fi-a. Znači jedino je Skyway imao kompletno rešenje za dva vozila. Tada se predstavio znači Unibike i Unibus. I svo vreme znači trajanja sajma bila je izuzetna velika gužva na samom štandu, što je i rezultiralo da na kraju sajma Skyway dobije i jednu zlatnu plaketu zbog toga. Takođe, Skyway je pored Inotransa u Berlinu učestvovao i na Austral Rail Plus sajmu koji se održava svake druge godine. I tamo je znači, isto bila ono, izuzetna posjećenost, ljudi su bili ono vrlo zaintrigirani ovom tehnologijom i jednostavno znači, ovo je potrebno znači, kompaniji da bi ljudi znači, upoznali ovu tehnologiju i lakše je prihvatili. Na kraju prošle godine, od 6. do 8. decembra, bio je i veliki transportni sajam u Moskvi. Predsednik Medvede je znači, ono bio na štandu gde mu je ono uz naše ljude Viktora Baborina i Sergija Sibirjakova predstavljan znači, malo bliže ova tehnologija. Ja sam siguran da u narednom periodu ćemo čuti znači, vesti o novim projektima koji se planiraju za Rusiju, jer naravno ona je jako veliko tržište, a ova tehnologija je izuzetno ona zanimljiva i u prvom redu jako potrebna. 29.11.2016. je znači Techno Eco Park ono pokrenut i od tada se znači on neprestano razvija. Mi kada smo bili prošle godine, znači imali smo priliku da vidimo završenu stazu za Unibike i Unibus. Transportna staza se tada gradila, bila je u toku njena izgradnja, ali sada je i ona odavno već završena. Sada se znači gradi pruga za Unispeed i svi mi koji ove godine budemo otišli 7.7. u Minsk, znači imaćemo priliku da se provozamo sa sva tri tipa vozila, jer ove znači sve tri pruge će biti ono završene i moći znači da se iskoriste. Zašto je Techno Eco Park jako bitan? Pored znači ovog Techno Eco Parka u Minsku planira se znači izgradnja još pet ovakih Techno Eco Parkova i oni će biti u Indiji, Indoneziji, Kanadi, Izraelu i Slovačkoj. Oni su jako važni iz dva razloga. Jedan je jačanje kompanije, znači u slučaju različitih znači političkih dešavanja, a drugi jednostavno da ljudi imaju lakši način da se upoznaju uživo sa ovom tehnologijom, da jednostavno ne moraju sa jednog kraja sveta znači ono putovati u Minsk da bi se u to uverili. Techno Eco Park u Minsku, u Marina Gorka, je veličine 35 hektara i oni, taj prostor je dobijen od Belorusije na poklon. Gospodin Junicki je veoma blizak sa Lukašenkom. Zajedno su bili na nekoliko ono sastanaka u drugim državama. I sama znači ono
kompanija, s obzirom da je u Belorusiji, očekivano je da se ovako i ponudi neko olakšanje za nju. Tako da, kao što sam rekao, znači, sada se je ostala izgradnja ove brze pruge za Unispeed, jer su dobili znači, još 16 km plus 22 km sa okretnicama, znači produžetak koji treba završiti, i ja sam siguran da će do 7.7. to biti urađeno i spremno. Takođe, prošle godine jako puno ljudi je bilo prisutno na Techno Eco Festu, preko 5.000 ljudi iz celog sveta. Sada se planira znači, da ta cifra bude i blizu 10.000 ljudi, i ja jednostavno jedva čekam da ponovo budem tamo sa što više vas. Ovdje je jedna interesantna slika gore levo, znači gde se vidi gospodin Junicki u sredini, Sergej Sibirjakov sa leve strane, i sa desne strane je gospodin Torohin, jedan poznati ruski milioner koji još pre 16 godina na reči i nacrte gospodina Junickog investirao 1,5 milijuna dolara. I posle 16 godina je pozvan da vidi znači, dokle se stiglo. Čovjek je bio veoma iznenađen i vrlo srećan, jer nije mogao da veruje znači, kako se napredovalo iz ničega. Po meni jako bitna osoba, jer da nje nije bilo verovatno Skyway sada ne bi bio tu gde jeste. Ja sam imao priliku da ga upoznam znači, na konferenciji koju smo imali posle Techno Eco Festa. Stvarno izuzetna ličnost i čovjek koji potpuno razume znači, ovu tehnologiju i u kom pravcu ona ide, i on je apsolutno siguran da nas čeka vrlo lep znači, budući period. Ovdje možemo vidjeti gospodina Balinta ispred ove malo jače ove pruge za transportni prevoz. Znači ona je malo robustnije građe, jer jednostavno mora da izdrži mnogo veći teret. Također znači, ova vozila za transport šljunkovitog i tečnog materijala znači, imaju mogućnost znači, da se iskipuje znači, u toku kretanja. Ovdje imamo znači, Unibus u prirodnoj veličini, unutar Unibusa, Unibike sa spoljašnje strane, mnogo lepo izgleda, futuristički, kada se Transnet mreža bude proširila, svako će imati priliku znači, da ako želi da kupi ili rentira ovo vozilo, jednostavno da se vozi gdje god to želi. Ovdje možemo vidjeti znači, gospodina Balinta i mene unutar Unibike-a gdje može da se vidi display, da se programira znači, putanja, i ako se želi znači, malo fizičke aktivnosti, jer ovo vozilo to omogućava. Znači jednostavno da kompletno znači, neki svoj bodywork iskoristite za proizvodnju struje i napajanje ovog vozila, a s druge strane dobijete znači, tokene ili koine za plaćanje ovog putovanja. Ovdje imamo znači, Unicar za 48 osoba. Ovdje je jedna lepa vizija jednog slikara iz 1914. koji je video znači, da će u budućnosti biti potreba znači, za nekim drugim nivom kretanja, ali eto nije znao da će se to ostvariti čak i 100 godina ranije, jer nije računao na gospodina Junickog. Ovdje imamo jako lepu vizualizaciju za Budimpeštu, znači pored Dunava, iznad trotoara, jednostavno ovo je jako dobro smišljeno da gradovi znači, na kojima bukvalno ne može igla da se stavi, znači princip transporta može da se primeni. Također velika saradnja između
Junickog i Rod Hooka. Rod Hook je bivši ministar transporta za Južnu Australiju i glavni pregovarač za Skyway i Australiju. Tu je veliki problem sa administracijom i papirologijom, ali prema njihovim rečima stiglo se na neki 95% odrađenih poslova, tako da bi uskoro trebalo krenuti, znači, sa projektima i njihovom izgradnjom, u prvom redu Flinders Univerzitet za grad Adelaide, a planira se, znači, izgradnja oko 40.000 km Skyway deonice u vrednosti od 57 milijardi australijskih dolara. Jako bitni projekti u Indiji, znači povezivanja gradova Hazarbagh i Ranči, gde se takođe pored toga, znači, planira izgradnja preko 90 linearnih gradova, što je objasnio i gospodin Junicki na jednom njihovom sajmu, gde je isto dobio jedno priznanje. Ovde može da se vidi sa sajta governmenta Indije, znači gde se planiraju, znači, ti gradovi da se grade. Takođe preko 4,5 miliona kilometara deonica. Prema rečima Viktora Baburina, 10% da se od tih svih potreba Indije, znači što se tiče linearnih gradova, puteva, veštačkih luka, odradi od strane Skyway-a bez problema, znači 5 do 6 godina, znači ono se mogu isplaćivati dividende na naše akcije. Ovo su, znači, primjeri nekih ono zgrada gde jednostavno je potrebno, znači, ono njihovo međusobno povezivanje, a Skyway je rešenje za to. To je i deo ovog manjeg projekta za Emirate od 1,5 milijardu dolara, znači povezivanje ovih zgrada na ovim veštačkim ostrvcima i deonice, znači Abu Dhabi Dubai, koja je sad, recimo, nekih sat vremena kolima, sa Unispeedom će ona moći da se, znači, pređe za neki desetak minuta. Takođe, veoma važan ono projekat je projekat za Dalaj Lamu, koji bi trebao, znači, da krene u toku ove godine. Veliki broj ljudi obilazi njegovu kuću, zna se da, znači, da su tamo veoma nezgodni putevi, a, znači, Skyway je našao, znači, ono rešenje da se to pređe i gradit će se, znači, deonica od 16 km, 9 plus 7, što će biti vrlo velik izazov, s obzirom, znači, da je u pitanju ono mesto na velikoj nadmorskoj visini, ali s druge strane marketinški će to biti jako dobro ispraćeno i to će biti još jedan veliki plus za našu kompaniju. Veoma je velika potreba, znači, ono u svetu, preko 60 milijardi dolara za deonicu London Tokyo, Australija 80 milijardi, Rusija 4 milijardi, ali posle ovog sajma u Moskvi siguran sam da će ta cifra biti još veća. Bolivija, Vijetnam, Emirati, drugi projekat 5 milijardi dolara na 6 godina. Takođe, tu su Brazil, koji sam spomenuo na početku, Urugvaj, naša delegacija je bila tamo, milioneri iz tih država su rekli da šta god bude njihova država potpisala, oni će finansijski to da isplate. Takođe, planiraju se, znači, ono projekti i u Evropi, Italija, Nemačka, Švajcarska, Mađarska. Takođe, tu su Filipini, Slovačka i Kazahstan. Trenutak je ono, znači da se bude deo ove kompanije koja pruža mnogo i sigurno će se to videti, znači, u budućem ono periodu. Ono što je jako bitno, svaka osoba, znači, može biti deo ovog fantastičnog projekta na vrlo jednostavan način, znači besplatnom registracijom od svog sponzora. Dobija svoj back office i mogućnost, znači, kada se odrede sve potrebne verifikacije, da, znači, bude deo ovog projekta i vlasnik akcija ove kompanije.
Što se tiče paketa, imamo tu znači dalje jedan od najisplatljivijih, to je Inotrans. Kada se prvi put investira $1000, on u ovoj fazi donosi 90.000 akcija. Kada se u periodu od manjem od 30 dana u istoj fazi, znači investira ponovo $1000, donosi 120.000 akcija. Zatim u treći put i svaki naredni put, znači dogod je ista faza u pitanju, donosi 160.000 akcija. Zatim imamo paket Business Start, čija je vrednost $600. Ako se paket plati izjedna, on donosi 57.000 akcija. Ako se iskoristi mogućnost, znači plaćanja na dve mesečne rate po $300, tada se dobija ova baza od 48.000 akcija. Zatim imamo pakete za veće investitore od 5.000 do $50.000 i od 600.000 akcije do 8 miliona. Ovdje je interesantno, znači što pored ovih akcija osoba dobija i pločicu sa svojim imenom i prezimenom i drvetom, znači u Tehnoeko parku u Minsku. Također postoje paketi za maloletne osobe, kid i student, znači te osobe se registruju kod punoletne osobe, ta osoba je vlasnik tih akcija sve dok maloletna osoba ne dođe do punoletstva, a zatim znači može se tražiti od Skyway da se te akcije pripišu toj osobi. Zatim imamo znači ove VIP pakete na mjesečno uplaćivanje, znači recimo paket od $5000 na $500 mjesečno, a zatim 1000, 2500 i 5000. Ovi paketi imaju malo znači manji diskont i naravno malo manji broj akcije. Najpopularniji paketi su Start, Senior, Steady i Business. Znači kod njih znači imamo znači na mjesečno uplaćivanje. U slučaju recimo start paketa, ako se želi da osoba znači, prvu ratu plati kao i naredne, a da dobije znači, ove bonus akcije u slučaju start paketa od 2500 akcija, senior 4000, steady 10 i 18.000 akcija u slučaju biznis paketa, potrebno je da u roku od 30 dana kada uplati svoju prvu ratu dovede dva investitora, da ih registruje i da oni uplate znači, jednu ratu bilo kog paketa i tada je osoba znači, ispunila uslov da znači, kada otplati svoj ceo paket dobije ove bonus akcije. Također ja preporučujem malo jednostavniju varijantu, znači bez obaveze da se dovedu ta dva investitora, jeste da se znači, prva rata plati duplo, u slučaju znači, start paketa to je $50, seniora 100, steady 200 i business 400, znači osoba je tada ispunila uslov da kada znači, otplati ceo paket na premium račun dobije ove bonus akcije. Meni jako zanimljivi su paketi za partnere, znači od $250 do 1800. Oni su jednokratni paketi i oni se znači mogu platiti samo iz sa bonus računa, ali su jako dobri zato što za investirani novac imaju najveći diskont i donose dosta akcija. Također akcije se znači mogu jednokratno kupiti iz tablice. Ja ne bih preporučio znači za vrednosti do $2000, jer mnogo povoljnije i mnogo više akcija se dobija znači iz mjesečnih paketa, ali eto znači ta mogućnost postoji, tako da eto za najminimalniju investiciju od $15 u ovoj fazi se dobija 300 akcija. Ovako izgleda znači osoba kada je dobila znači svoju pločicu za neki od VIP paketa. Kada se otplati paket, znači dobije se prvo certifikat od Skyway Capitala sa potpisom Evgenija Kudrašova. 5. u mjesecu se znači prenose si u holding i ovaj certifikat se poništava i dobija se znači ovaj konačni od Eurasian Rail Skyway Systems Holding Limited 1 i 2, koji znači možete za $10 naručiti da vam se izradi i dostavi na kućnu adresu. Znači da imate znači neki fizički dokaz, a na njemu možete znači vidjeti znači koliko akcija je izdato i kada se bude izašlo na svjetsku berzu, znači sa startom od $1
po akciji. Takođe iz svog back office-a možete izvući, znači iz registra za svaki vaš paket sa potpisom Anatolija Junickog. Ovde je jedno razmišljanje, znači i da kažem neka propuštena šansa sa drugim ono prilikama. Ovde je prikazan Bitcoin i osoba recimo koja je 2010. investirala 100 dolara, sada bi imala znači neku ovakvu cifru, ili recimo poznata kompanija Apple, da je osoba recimo investirala ponovo 100 dolara, danas bi imala nekih 460 hiljada dolara. Mi da uzmemo znači vrednost akcije od 15 dolara i paket Steady 10 rata po 100 dolara koji u ovoj fazi donosi 95.000 akcija, znači cifra bi bila negde 1,5 milion dolara. Ovakve kompanije imaju nekih 3 do 5% dividendu, ali eto da uzmemo nekih 2%, cifra bi iznosila na godišnjem nivou nekih 28,5 hiljada dolara, odnosno nekih 2000 evra mesečno, što je po meni jedna izuzetna penzija. Nismo iskoristili mogućnost Bitcoina u pravom trenutku, Alibaba koja to uskoro kreće u Srbiji, sada ima vrednost akcije 154 dolara, Facebook 170 dolara, Apple, smatram da je šansa sa Skyway-om, šansa koju ne bi trebali da propustimo. Svi znamo kako je počeo Apple iz jedne garaže, ili recimo Mark Zuckerberg sa Facebookom, socijalnom mrežom za upoznavanje ljudi na fakultetu, Alibaba, Google, bez koga ne možemo zamisliti bilo kakav nepoznati pojam. Sada imamo priliku znači, gospodina Junickog i njegove genijalne ideje koje nam je data u ruke znači, da je iskoristimo za naše potrebe i za neku našu bolju budućnost. Ono što ja volim da kažem jeste da Skyway znači u kompletnom smislu nudi ono mogućnost ljudima i koji imaju mogućnosti za investicije i ljudi koji nemaju. Zašto? Zato što Skyway partnerski program to omogućuje, vrlo je jednostavan i s druge strane vrlo pravedan, što nisam imao prilike da susretnem u prethodnim ono kompanijama sa kojima sam se upoznao. Ono što je jako važno, znači da svaka osoba koja se registruje klijent kada prihvati uslove kompanije postaje partner i već je znači, napravila prvi korak u marketing planu. Postoji 6 nivoa u marketing planu. Partner, konsultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Osoba znači, koja je partner, znači već bez bilo kakve investicije ima mogućnost znači zarade u 4 dubine, 15% na prvu liniju, 4, 2, 1. Znači neka osoba iz prve linije investira 100 dolara u roku od par minuta, znači na bonus računu vi imate 15 dolara. Kada osoba znači, ima investirano ličnih 100 dolara i u prvoj liniji dve osobe koje su također investirale 100 dolara, ispunila je uslov za konsultanta, i tada je dobila znači, još jednu dubinu, znači od 15 do 1% u 5 dubina. Lider je osoba koja je investirala znači, 200 dolara lične investicije, ima tri osobe u prvoj liniji koje su isto investirale po 200 dolara i lična investicija sa kompletnom investicijom prve linije mora biti minimalno 2000 dolara i tada je osoba ispunila kvalifikaciju za lidera i dobila je još jednu dubinu, znači sada od 15 do 1% u 6 dubina. Osoba je ispunila kvalifikaciju mastera kada ima ličnu investiciju od 1000 dolara, tri lidera u prvoj liniji i ličnu investiciju zajedno sa investicijom cele prve linije minimalno 5000 dolara i osoba tada znači, dobija provizije iz 9 dubina. Od 15 do 1% do 6. i po 0,5% u 7. 8. i 9. dubinu. Osoba je ispunila kvalifikaciju eksperta kada ima tri mastera,
od kojih dva moraju biti direktna, a jedan može biti znači, iz dubine, ali mora biti zasebna linija. Lične investicije minimalno 5.000 dolara i lične investicije sa investicijom cele prve linije mora biti minimalno 10.000 dolara. I zadnji nivo top ekspert je osoba znači, ispunila kada ima dva eksperta u prvoj liniji, a trećeg znači, može imati iz neke dubine isto u zasebnoj grani kao u slučaju sa eksperta. Lične investicije 10.000 dolara i lične investicije sa investicijom cele prve linije 30.000 dolara i tada osoba znači, dobija provizije iz 24. dubine. Za sada postoji 18 ljudi u svetu koji su dostigli ovaj nivo i oni, znači, pored ovih standardnih provizija iz strukture dobijaju, odnosno dele 1% mesečnog prometa Skyway-a. Zašto kažem da je Skyway ono izuzetno pravedan marketinški plan? Zato što omogućava osobama na samom početku da ostvaruju dodatne bonuse i te bonuse znači, dobijaju i retroaktivno, a ne kao u drugim sistemima, znači tek od momenta kada se kvalifikuju za njih. Tako da osoba znači, koja je u toku tekućeg meseca, znači ovo važi za tekući mesec i na direktne saradnike, napravila pet prodaja, znači da li je to pet rata od jedne osobe ili pet različitih osoba, čak išli su i toliko da ako se rata plati delom sa main računa, delom sa bonusa, se smatra kao dve zasebne rate. Tako da kada se napravi pet prodaja, dobije se 1% više na osnovnih 15%, na 10 prodaja 2%, a na 20 i više prodaja 3%, a pre toga znači, isplaćena je i razlika između 10 i 5 i 20 i 10. Ono što je jako bitno, znači nema nikakvih mesečnih obaveza, nema padanja u karijeri, znači dok se ne napreduje u marketing planu, znači osoba dobija sve povlastice znači tog nivoa na kome se nalazi. Minimalna iznos koji se može povući sa bonus računa je 30 dolara, bez problema funkcioniše znači ADV cash, Bitcoin, trenutno su prebacivanje na karticu je onemogućeno zbog znači ovih dešavanja sa vezom i sa masterom, ali znači Skyway konstantno znači radi znači na rešavanju tih problema, a ono što mene raduje jeste da bi trebalo uskoro znači da se u saradnji sa ruskom bankom RBH znači stvori platni procesor i kartica brendirana za Skyway, znači sa kojom ćemo veoma lako znači raditi isplate i uplate, tako da će sve funkcionisati mnogo jednostavnije. Bilo mi je drago, znači od mene toliko za večeras. Što se tiče ovih pitanja, sada ću odgovoriti na njih, samo da ja kažem 5-6 godina, znači što se tiče ove Indije, ali projekti će se raditi po celom svetu, tako da Skyway će funkcionisati, isplaćivati dividende u narednih 10-20 godina bez problema. Registracija bonus akcija. Znači kada se paket otplati, znači te bonus akcije dolaze na premium račun i ako znači ne uzimate više pakete, znači da ne bi imali više sertifikata za bonus akcije, potrebno je da kliknete znači na premium račun i da registrujete te akcije kao što ste uradili i sa
baznim akcijama, odnosno da potpišete ugovor i da vam se one prispoje u ove bazne akcije. Znači, tu sign kliknete na, kao što ste uradili i za bazne akcije.